Mlađe od mene godinu dana. Kako izgleda? Kako izgleda, matora? Izgleda ko Miljana Kurić prošle godine. Prošle? Znači da je... Tank neki. Da. Neka kalaštura, vidi se. Ko zna, bo koga boli kurac. Tebe je tužila mama, jel? Ma da li je tužila, da li je rekla će tuži, bole me kurac. Ma ne...